Da, proleće nam je i zvanično stiglo i pored svih onih lepih stvari koje nam donosi, donosi i probleme. Mi u okviru našeg jutarnjeg programa često pričamo o životinjima, često pričamo o tome koliko ih volimo, a evo ovog jutra stavljamo u prvi plan to koliko cenimo ljude koji vode računa zapravo o svim našim ljubimcima i o životinjama. Drago mi je što ovog jutra mogu da ugostim našeg prijatelja gospodina Miloša Ilića, doktora veterine. Miloše, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Prvo, velika pohvala eto, za zanimanje koje ste izabrali u životu. Dobro, to prosto moram svako da... od nas bira negde to što voli i negde gde možda može da da neki svoj doprinos ovom poboljšanju ovog sveta. Pa sad. Ali važno je da radiš to što voliš. To možda najvažnije, kažu ljudi, ako voliš to što radiš, bit će ti dobro, uspeo, ne uspeo. Ako ne voliš to što radiš, koliko god da zaradiš, jednog dana nećeš voleti samog sebe. Ali dobro. Da, onda to nije to. Verovatno. Kažem, proleće stiglo pored mnoštva lepih stvari, ima puno i problema. Kako se spomene proleće, izleti, prva asocijacija su nam krpelji. Kako se zaštititi, kako se boriti protiv njih i kako reagovati? Pa, znate šta, ovde u suštini nekada su krpelji bili kao sezonsko obolenje, mislim. Krpelji u stvari problem je u tome što krpelji prenose više nego što nego sami paraziti, ali u svakom slučaju ove zime koje su poslednjih godina ne tako jake kao nekada, dovode do toga da praktično imate problem sa krpeljima cele godine. I onda je u stvari suština da se životinje permanentno štite. Postoji nekoliko načina kako se tome prilazi. U svakom slučaju alternativu nema svakodnevni pregled životinje. Vlasnici kad izvode svoje životinje u šetnju, posle svake šetnje treba bi da pogledaju, to jest da pregledaju životinje. To je najvažnije. Pored toga, postoje, u poslednje vreme su se izdvojile dve vrste preparata. Jedne su ogrlice, koje u zavisnosti od proizvođača duže ili kraće štite životinje od krpelja i od buva zajedno, mada postoje još protiv nekih parazita takođe, tako da je to onako multizaštita, ali u svakom slučaju to je prva stvar. Dobri preparati možda malo moment na početku više koštaju, ali kad to rasporedite na više meseci, dobri preparati drže između 6 i 8 meseci, tako da u stvari to dođe najjeftinije. To je jedan način. Drugi način je takozvani spoton preparati. To su preparati koji se apliciraju direktno na kožu ljubimaca. Napravi se kao razdeljak i na to mesto se aplicira. To je tečnost i ne znam, pravi se razdeljak dok god ne potrošite preparat. I to je drugi način. Preparati su isto tako jako kvalitetni, mada kraće drže, između mesec, mesec i pol dana najduže, i moraju stalno da se obnavljaju. Treći način je prskanje životinja napravljenim rastvorima, što u letnjim mesecima ima svoje prednosti. Te preparati su u nekom ruku najjeftiniji, ali jednostavno kraće drže i morate da osušite posle toga životinju, što ono, leti je, nije problem. Zimi vam treba dobar fen, mislim, i jako puno vremena, tako da to je recimo taj treći neki način. Treba zaštititi sredinu u kojoj životinje borave. Znači, to kad govorimo i o buvama i o krpeljima, ista stvar. Mada prevashodno po buvama je nekako, krpelji se nasisaju krvi i 6 meseci ne moraju praktično da jedu ništa. Da, da. Tako da, posle toga, što se buva tiče, kod njih je situacija malo drugčija. Polažu jaja, ta jaja praktično skoro ništa ne može da ubije. Niko ne zna tačno koliko dugo tim jajima treba da se izlegu. Zavisno si od uslova, sredine, od temperature, spoljašnje i tako dalje. Prelazi posle u neki međustadijum, pa tek onda u odrastu buvu. Jedna buva posle sisanja krvi položi 50 jaja. Da. Tako da možete da zamislite koji su to milijarde, ne milioni. I milioni su malo. Tako da to je problem sa time. Druga stvar je to što buve ne žive na životinji. Buve se hrane na životinji. Znači, vi u stvari, koliko god to vlasnici često neće da prihvate da
imaju buve u kući. Da. Pa kao zapravo. Nema, pa imate. Zato što, ali imate. da, tako da u svakom slučaju to je problem. I sad vi morate postojeće parazite da naprskate s nekim adekvatnim sredstvom. Sredstva postoje u veterinarskim apotekama. Mogu da se uzmu i eto time se to, ti odrasli paraziti. Međutim, imate jaja, imate te među stadijume koji se praktično ne hrane. Znači, oni mora se izlegu, pa kad se izlegu da skoče na životinju, pa da je ujedu, pa da uginu od tog preparata kojim štitite. Tako da, ne može to da se reši za, ne znam, jednim prskanjem ili jednim čišćenjem ili jednim dobrim usisavanjem, to ne ide. To prosto je posao ne ide tako, od nekoliko da. Mjeseci. I to je važno negde shvatiti. I kad se tome tako pristupi, onda jednog momenta pobedit ćemo, ali traži malo vremena i mora da se uzme u obzir i to da ukoliko imate više životinja, vi morate u isto vreme sve životinje da tretirate protiv parazita i spoljašnjih i unutrašnjih. Sad pričamo o ovim spoljašnjim, tako da ako imate mačke u kući, još jednu životinju, vi morate, ne znam, drugog psa ili tako nešto, vi morate sve njih u isto vreme da tretirate, jer oni preskaču sa jedne životinje na drugu, pogotovo ako imate dva psa, to obavezno, buve sa mačaka na pse hoće, ne tako često, ali hoće. Znači, to su neki vektori, mačke više mnogo idu po komšiluku, negde mogu to da donesu i onda opet imate problem. Tako da, sve životinje u isto vreme. E sad, što se tiče ovih komaraca, vreme im skoro da još nije, ali neće to dugo da prođe. Znate, kako ćemo ih se rešiti? Pa, znate kako, najbolji način rešiti se komaraca je u stvari ne omogućiti im uopšte da se izlegu. Znači, jaja komaraca su u barama, u jezerima, u stajaćim vodama, uz obale reke također, u ovim baricama pored i tako. Tako da su u suštini prava borba protiv komaraca je u ovim mjesecima koji su bili sada preko zime ili ovako u rano proleće dok se nisu izlegli. Znači, to je najvažnije. Treba postaviti otrove u protiv komaraca u te vode i to je to. To je u stvari jedan problem zajednice, znate. I mi smo tu negde, prošle godine je to i bilo. Sad znate kako, kad su nekako suve godine, to nekako lakše ide, pa onda i rezultat je bolji. Nažalost, prošle godine smo imali jako puno vode koje su i živote odnele, tako da u svakom slučaju vlažnost velika postoji. Sad u tom smislu treba delovati. Ostalo, ovi komarci koji se, ako se unište ti komarci u postojećim stajaćim vodama, vam ostaje samo onda oni komarci koji vam naduva vetar. A centar je Obedska bara, znate, mislim, to je ono rezervoar za ovaj kraj sveta. Rezervoar za komarce, tako da je to mislim, protiv tih komaraca koji, pod uslovom da smo ove rešili, protiv njih se onda prska. Da, da. Postoje prskanja iz vazduha, prskanja sa zemlje, tim kao preparatima koji su kao u obliku neke pare ili ne znam ja dima. I to je to što mi svi vidimo. Međutim, to je onako vrh brega. Znate, ako uradite sve to na vreme, onda nemate nešto protiv čega ni da se borite. Tako da je u stvari to nešto o čemu u stvari treba da vodi zajednica računa. Bilo koja, znate, mislim, tako da je to je rešenje za te komarce. Sad, upravo tako, ali najbitnije je reagovati na vreme u tom nekom ključnom momentu dok ti komarci ne počnu da prave haos. Pa jeste, to posle više možeš da prskaš koliko hoćeš, mislim, jer to ima ih previše. I, znate, u sezoni se prska možda dva puta. I to kad je sve u redu i kad nije mnogo, praktično dosta je skoro jedno, mislim, znate. Ali to je, zavisi od vremenskih uslova,
najvažnije je ovo nas sa zemlje. To se kaže da se reši uzrok, a ne posledica. Počne, da, pre nego što počne. Eto. Dobro, eto, pričali smo malo o napastima koje nas očekuju proleće, ali ono što je najbitnije jeste, bilo da su krpelji, bilo da su buve, bilo da su komarci, hajde da kažemo u pitanju, jeste upravo to, reagovati na vreme, da se ne paniči, ako mislim, svako može kod svog ljubimca da primeti određene promene, ili prosto kad znamo da je sezona, ne kaže se za džabe da je preventiva pola rešenja. Kada počne sezona i eto kad krene proleće i kad se krene u prirodu, odmah reagovati, doći lepo kod veterinara, zaštititi svog ljubimca i ostale životinje. U svakom slučaju, to može svaki vlasnik da nauči sam. Znate, nije problem, pokazat ćemo mi svakome kako se ti krpelji vade, mislim, buve nemate šta da vadite. Da, daleko toga da nećete, da. Jednostavno, to je to, ali kažem, način je jednostavan, tu nema nikakvih ni vrtenja, ni naokretanja, ni jedan, ni desno, kako je se ubao, tako se izvadi napolje, treba neka pincetica, postoje pincete da se kupe, možete ovom običnom za čupanje obrva jednu žrtvovati neko što puno. Tako da u svakom slučaju nije to tako komplikovano. Pre svega je u stvari samo i jedino da se to radi svakodnevno, da se vodi računa. Jer ni taj krpelj traži neko vreme dok se on tamo namesti i to sve. I svakodnevnim pregledom vi u stvari ga sprečite da uopšte dođe u kontakt. Baš ako neki promakne, tu su onda te zaštite, hemijske ogrlice i tako dalje, koje su zbog toga smišljene. Ali opet ne treba samo na njih se oslanjati. Najbolje je ipak to pogledati svaki dan ili svaki dan. Pa da bome, može, da. Posle šetnje, no, kako ko kad šeta, neki psi ne šetaju, tako da. Ako zaštitite dvorište, naprskate dvorište, možete se nadati dobrom uspehu. Da, ali prosto provodimo vreme sa svojim ljubimcima i mislim, ne treba da nam bude teško, da tako kažem. Čoveka, e, upravo mislim, to sam htjela da vas neki pitam. Deo. I apsolutno, znate, komarac kad ujede, to svi osete, to nije problem. Međutim, krpelja nećete osjetiti. On ima u svojoj pljuvački neko anestezirajuće sredstvo. Tako ga je priroda obdarila. Krpelj ne vidi. Krpelj ima senzor za toplotu. Tako da jednostavno on se popne na neku visinu i padne na toplokrvnu životinju. Da li je životinju, da li je čovjek. Njemu je sve jedno. Temperatura je tu presudna. I nećete ga osjetiti. I to je nešto o čemu treba da se vodi računa. U stvari, kad već imamo ljubimce, možemo to da donesemo i u svoje dvorište i onda opet sa malom decom. Kraljevi ni sa nama, mislim, znate to. Tako, ali tu, već ne treba sami da pokušavamo. Pa dobro, da pokušavamo. Ne treba izmišljati puno, ima dom zdravlja, to će vam izvaditi. Najvažnije je ne pokušavati to lepiti sa lepkovima, ne znam ja, ovim alkoholima, benzinima, tako nikako. Nešto. Suština toga je nekad se to radilo zato da bi se krpelj ugušio, onda kao popustio. Međutim, kad ugine krpelj u tom poslednjem ovom, on u stvari izbaci iz sebe taj sadržaj i onda opet je inficirao domaćina, naravno, što je problem. Tako da, u stvari, ne treba to raditi ni životinjama, ni kod ljudi. Jednostavno, mehanički pincetom izvući napolje i to je sve. Miloše, hvala vam na savjetima, hvala što ste bili gost našeg jutra i eto, nastavite i dalje da radite svoj posao tako kako radite i ja sam sigurna da ćete i vi i svi ostali biti zadovoljni. Hvala, najlepše.